voli me, jer sam takvi kakvi ja sam. Voli me. Koliko je teško biti kućna pomoćnica onako jednoj porodici u pogrešnom čovjeku? Joj, od jutro sam snimala do malo pre, znači sad se tu dešava svašta nešto. Pa nije teško, prija mi taj rad, to je malo drugačiji rad od svega drugog, snimati tako takozvani sitkom je i teško, ali u neku ruku i zanimljivo i dobra ekipa, nove kolege iz Hrvatske sa kojima se jako lepo družimo i tako, lepo je, a tek smo stigli negde do, ne znam, 60. 70. epizode, a bit će 180. Kažu obično da kućne pomoćnice na kraju uvek znaju ono ključno da pomire i da reše neke probleme, da li ćete vi biti jedno od njih? Pa jeste, ja sam tu se nešto sad desilo u porodici gde sam ja vrlo oštro reagovala i otišla, pa ću da se vratim, pa tako.